Pokrenuli ste jednu zaista sjajnu i humanu misiju. I ono što moram da vas pitam, kakva su vaša saznanja? Kakav je odjek? I na kraju krajeva, koji je osnovni cilj vaše misije? Što se tiče saznanja, imamo ih dosta i to direktno sa terena. Pošto radimo sa izbjeglicama i migrantima, evo već treća godina, na raznim projektima, naravno u toku smo sa svim dešavanjima i u toku smo sa ličnim pričama ljudi koji trenutno borave u Srbiji u azilnim ili prihvatnim centrima. Naša saznanja su da oni dosta pate i da se to ne zna, da vlada dosta predrasuda, budući da ljudi ne posjeduju prave informacije. Znači, posjeduju se ili poluinformacije ili nema informacije uopšte i nije ni čudo što dolazi do toga. Postoje određeni strahovi, ko su ti ljudi, zbog čega su ovde došli. Mi imamo odgovore na ta pitanja, budući da direktno razgovaramo sa njima i kao psiholozi i kao uopšte pomagači na terenu. I ova tribina, između ostalog, je upravo zbog toga i organizovana da odgovori na brojna pitanja koja smo sigurni da zajednica u kojoj migranti žive ima. Ima li boljitka? Recimo u početku i sam sam mogao da primetim, s obzirom da sam kao novinar pratio njihov dolazak i prihvat u prihvatnim centrima, bilo je oponiranja, bilo je malo zaziranja od domaćeg stanovništva, ali čini mi se da je kasnije sve to nekako leglo. To je i razumljivo. Nije bilo dovoljno informacija. Niko ne zna šta se sada dešava, koji je to broj ljudi, da li će da ostanu, da li idu, koja je njihova misija. Zatim, mnogi mediji van naše zemlje su prenosili razne neke neugodne događaje velikih razmera i bilo je za očekivati da će takve neke pretpostavke da se naprave, pogotovo što ne postoje informacije. Sada, čini mi se da su ljudi malo više informisani, budući da dosta organizacija i u samom Pirotu i u drugim gradovima je radilo na terenu i moglo je da odgovori na brojna pitanja i da malo više informiše uopšte društvo i da malo edukuje ljude, ne u smislu da ih edukuje na tu temu, nego onako prosto vezano za situaciju, šta se trenutno dešava. Naš utisak je da zapravo ima dosta boljitka i da nikada i nije bilo loše ako pitate same izbjeglice i migrante na terenu. Oni, u kom gradu da smo bili, sa kim god da smo razgovarali, generalno u Srbiji imaju jako lep stav, govore da su ih ljudi kod nas jako lepo prihvatili, da im niko, ako im nisu i pomagali, niko im nije odmagao. To je onako glavni utisak i osjećali su se ovde dobrodošli. Da prođu, da ostanu neko vreme, generalno njihov utisak je sjajan. Kada bismo slušali njih, mi bismo rekli da je uvek bilo sjajno i da je odziv naših ljudi na tu migrantsku krizu koja je bila i na sadašnju situaciju sa migrantima koji dalje traje uvek bio onako predivan, jedan odgovor, nikada bolji. Međutim, ovaj naši mediji i naši ljudi na terenu iz naše lokalne zajednice s kojima smo razgovarali su nam ipak ukazali na to da postoje brojni predrasude i da postoje brojni strahovi i nedoumice vezano za tu samu temu. Nama se čini da se situacija jeste stišala, međutim ne kompletno. Naravno da i dalje postoje ljudi koji imaju jako negativan stav o tome, pre svega zato što ne razumeju i nisu sigurni šta se tačno događa. Da li tu malo nedostaje ljudske empatije? Ono što sam ja videla na terenu je da je empatija bila prisutna u velikoj meri, pogotovo zato što nama su bliske neke naše priče iz 90-ih i naše neke izbjegličke priče i migrantske, budući da i naši ljudi dosta, da tako kažem, zbog posla i zbog bolje ekonomske situacije, ako ćemo tako kažemo, migriraju u zemlje zapadne Evrope, nekako nam tema jeste bliska i čini mi se da postoji razumevanje i empatija u dobroj meri. Voleli bismo da se to proširi još više u smislu da nestanu te predrasude. Neko ne mora da podržava neku određenu grupu ljudi ili uopšte nešto što se trenutno dešava. Ali ne znam koja je korist ako postoji neki govor mržnje, pogotovo koji je potkrepljen nekim informacijama koje zapravo nisu tačne, a mi sa terena to znamo. Na koji način, pored ovih malih tribina i razgovora sa ljudima, još realizujete svoju misiju? Kroz različite događaje u lokalnim zajednicama, između ostalo kroz sportske aktivnosti i ekološke aktivnosti koje su se pokazale kao zabavne, odakle god da dolazite i koje god grupi ljudi, ako ćemo tako da kažemo, pripadate. Osim što su zabavne, one mogu biti i korisne. Sportske, naravno, za duh i telo, lično za čoveka, a ekološke akcije za samu zajednicu. To su mini ekološke akcije gde čistimo gradove u vidu skupljanja smeća i gde se na kraju uvek svake akcije posadi jedno drvo kao lep simbol koji će tu da ostane i koji nam kazuje da se uz drveće lakše diše i da se lakše diše ako se razumemo, ako ne postoje predrasude.
I osim što je lepa akcija, čak i korisna, ulepšava grad.